kako je neposredno pre ovog zadatka veliki šef poslao pismo o momentalnoj diskvalifikaciji Danijela Djukovića Munjeza, takmičari su prepostavljali da je usledila još neka kazna. Veliki šef ne toleriše nasilje u Beloj kući. Danijel Djuković Munjez je fizički nasrnuo na Uroša Stanića i zbog toga je diskvalifikovan iz reality programa Elita. Veliki šef sada iznenadio je ukućanje novim pismom. Ivan Marinković, ovo nedeljni vođa, objasnio je učesnicima Elite nov zadatak, pa im saopštio da se moraju javljati dobrovoljci koji će u istom učestvovati. Draga Elito, vreme je za izazvo velikog šefa. Neka se odmah jave 24 dobrovoljca. Kada se prijave, vođa treba jasno i glasno da izgovori imena. Važno je da dobro razmislite da li želite stvarno da učestvujete. Jer kad vođa izgovori vaše ime, više nemate pravo da odustajanja. Podelite se u 4 grupe po 6 učesnika. Glasilo je pismo velikog šefa, a potom su ukućani javili vidno rasterećeni. Darijan, Uroš, Rajčić, Terza, Janjoš, Milena, Lakić, Gačić, Jovana Cvijanović, Danka, Uroš, Samir, Marija, Malivuk, Pablo, Matora, Slađa, Bošković, Bebica, Teodora, Anđela, Bojana, Miljana, Žana, Ivan, Jelena i Lady, rekao je Ivan Marinković, nakon što su se pomenuti učesnici javili da učestvuju u ovom zadatku.